našli naš novu najavu za novi video. Sutra ćemo raditi Razlike challenge. Difference challenge. Mi imamo minut da nađemo što više razlika. 3. Nismo stavili vrijeme. Nađa! Ovom fali flaster. Kom? Ovom od. Ja sam pobedila. U svakom slučaju nisam. Zato što svako ne važi. Pa važi se. 1. 2. 1. Sad moraš vrlo dobro da objašnjavaš, zato što je ovo jako teška slika. Ovo stvarno nije te. Ona nađe za sekundu, stvarno ne razumem. Nadamo se da će vam se svidjeti i vidimo se sutra. Ćao!